I evo ljudi, ponovo se vraćamo. Izvinite zbog malih smetnji. Izgleda... Ma jesam, nego se nešto isključilo. Već ovo mi je već treći put kako prekidam. Tako da strašno. I idem ja na tower. E pa nećeš. Balgam imam da te felam kao mače muškarac. Kako me vidi jeboje? Bro, you are the silver. A izvini, zašto mi niste rekli SS? Da li je moguće da neće niko mi kaže SS? Puh, jebote, ajde Vayne, možeš ti to, Vayne. Bravo Vayne, aj double. Vayne, double, aj triple Vayne. Triple. Neće... Oći ti uzna neko triple. Triple. What? Ja. Shut down. Šta je bre ovo dijanje, šta radi? Triple. Good. Ajde bre Fiz, gledajte Fiza, znači. Pogledajte. Da, znači Fiz beži od Dijane i vidi Dijana šta je djelovala Fizu. Pogledaj Fizove iteme, ko bogate molim. Šta mu fali? Ali nema... jedan item. A nisam, brate! Nije, brate, nego... Ajde. Jao, ukradi. Baš, Jana. Ne, brate, nemam ja Last Whisper. Što ti je vaš skor? Ja imam 12-6. Pa znam. Ja, odali me jeboje. Bra.
Samo oni neka nas videju. Bravo. 2 inhibitora jer ćemo sada... Ejo. Jao, jebo je praživi. Idemo. Kupim ti item. Sad ću kupim Last Whisper. To, sine, kupio sam Last Whisper. Sad su mrtvi. Brate, sad... A gledaj ovo, ja sam... Brate, Što da ne... Nemoj, beži. Nemoj. Nemoj se zabaviš. Možeš ovdje još ovdje. Imam sve na buđenima. Da. Nemoj bar. Nećemo. Ćeš da jedeš sve moj kultuma? Double kill. Tko bre ima penta bre? Idem ja ovo da srušim bre. I ljudi. Da, ljudi, to je bio jedan victory za ovaj snimak. Da, prva snimka, prva pobjeda. Zdravo, doviđenja. Da, bit će još. Ako vam se svidio, lajkujte i šerujte ovaj. Doviđenja. Onda dislajkujte.